i sa njom je imao vrelu akciju. Viktor je otkrila da je Janjuš priveo još jednu za drugarku, a onda je Marijana skočila na njega i zapretila mu na ovaj način u toku je emisija gledanje snimaka. Nakon snimka na kojem Sanja Grujić priča sa Aleksandrom Kostadinović i Đoletom Kraljem i otkriva kakve joj je savete dala tetka za reality i rekla joj da će biti bliska sa Markom Janjuševićem Janjušem, voditelj Milan Milošević je dao reč Ademiru Pelešu, ona je rekla da je zaljubljena u Marka, rekao je Pele. Ja sam u nekom trenutku mislio da joj se Marko sviđa, ali onda je on nju razočarao i za Marka misli da je duaster i skljak, a mislim da je zaljubljena u Janjuša, jer joj on prija jako, objasnio je Đole Kralj. Shvatila je ona da se meni zeza, ali ništa mi nije jasno, rekao je Marko. Ona je rekla da joj se druži sa Janjušem, ali joj se sviđa Marko. Njoj je tetka rekla da će se družiti sa Janjušem, rekao je Dino. Taj dan su došli na Pinki Sanja i Janjuš, ja sam javila Janjušu, jer je ona imala tremu, objasnila je Mima. Meni je tetka rekla da ću se zalepiti za Janjuša, jer je on meni bio jako iritantan, objasnila je Sanja. Ja garantujem da su se Sanja i on videli pre zadruge, jer znam da je on imao se asterisk sa jednom osobom, rekla je Viki. Ma ja Sanju nisam prepoznao kada smo ulazili, tada smo se upoznali, rekao je Janjuš. Meni se Janjuš ne sviđa, on je meni drugar, mi bismo se družili, ali je Marijana ljubomorna pa ne možemo, rekla je Sanja. Zaljubljena je ona u njega, ja sam ubeđena, ubacila se Marijana. Janjuše, što se sprdaš sa mnom, što mi to radiš. Sa mnom ne možeš da se šališ. Znaš da mi se sviđaš, a to radiš, dodala je Marijana. Jao, izvini Jennifer Aniston, sviđaš mi se, draga si mi, objasnio je Janjuš. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.